Krupno? Šta je? O, Senko, kačio je makrela veliko. Makrela, evo ga. Mislim, nije. Makrel. Dobar. Umak se. Ajde ga izvuči polako. Prifatim ga. A, kako je lijepo. A jako je lijepo nacrtan. A trebao sam ja da ga upatim. Nije mogu klopa da ti daje. Samo meni. Ne rekao kaj Dino snimam, ne može diži na kameru. Ajde, smije se malo. Kako mu je to sjajno. Aj, gledaj Ja sam ja lijepo. bacio, ne? Odmah kod tebe. Odmah tamo.